Dobar dan, poštovane kolege. Hvala što ste došli na 13. sednicu Odbora za spoljne poslove Narodne skupštine Republike Srbije. Na ovaj način otvaram 13. sednicu Odbora za spoljne poslove. Konstatujem da je u sali prisutno 11 članova Odbora za spoljne poslove i da odbor samim tim ima kvorum za odlučivanje. Dobili ste saziv 13. sednice odbora sa predlogom dnevnog reda. Da li ima predloga za dopunu dnevnog reda? Nema. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas, pristupite glasanju. Evo ga. Konstatujem da je dnevni red usvojen jednoglasno sa 11 članova glasova za, bez glasova protiv, bez uzdržanih. Dobili ste zapisnik sa 12. sednice odbora. Ukoliko nema primedbi na zapisnik, molim da se izjasnimo. Pristupite glasanju, molim vas. Konstatujem da je... Nema problema. S ove strane, malo mislim. Da. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 12. sednice sa 11 glasova za, bez glasova protiv, bez uzdržanih. Prelazimo na razmatranje prve tačke dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o međunarodnoj saradnji Narodne skupštine Republike Srbije u 2022. godini. U skladu sa članom 50 Poslovnika Narodne skupštine, stručna služba odbora je pripremila izveštaj o međunarodnoj saradnji Narodne skupštine Republike Srbije u 2022. godini sa pregledom parlamentarne međunarodne saradnje tokom 2022. godine kao i njegovim sastavnim delom. Izveštaj vam je dostavljen u materijalima za ovu sednicu. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Da, to je naš izveštaj odbora. Izvolite, gospođo Ivanović. Poštovani gospodine predsedniče, uvažene kolege, članovi i zamenici članova odbora, kao što smo i rekli na jednoj od prethodnih sednica i u jednoj drugoj formi razgovarali o ovom pitanju, ovo je prava prilika da se osvrnemo na ne samo rad ovog odbora, već na međuparlamentarne i međunarodne aktivnosti, kako to mi volimo da kažemo, parlamentarnu diplomatiju članova skupštinskih delegacija ovog odbora i svih onih koji daju nemerljiv doprinos sveukupnoj diplomatskoj i bilateralnoj saradnji Republike Srbije sa ogromnim brojem država u svetu. Iz ovog izveštaja možemo da vidimo da je u periodu dok čak su bili i dok su čak u toku bile i izborne radnje za izbore koji su održani 3. aprila prošle godine, ovaj odbor, u stvari zamenik predsednika odbora je gospođa Marković intenzivno radila, gospođa Kovač kao i svi drugi koji su uvideli značaj da Skupština u svakom trenutku, odnosno ovaj odbor i parlamentarci koji učestvuju u diplomatskim aktivnostima na pravilan način zastupaju vitalne državne i nacionalne interese. Od trenutka kada je konstituisan novi saziv ovog parlamenta, dakle 1. avgusta prošle godine i izborom članova novih međunarodnih parlamentarnih delegacija, kao i članova ovog odbora, čiji osnovni i primarna uloga je da se bavi tim aktivnostima, ali tu imamo i odbor za evropske integracije i druge odbore koje imaju takođe tu ulogu. Videla se da su poslanici, ja govorim o kolegama iz naše Srpske napredne stranke i oni koji su izabrani na pobedničkoj listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, shvatili da je i oni koji su prvi put u ovom sazivu, to moram zaista da naglasim, jer među nama ovde ima kolega koji učestvuju u radu ovog odbora, koji su članovi međunarodnih parlamentarnih delegacija, koji su na jedan izuzetno kvalitetan način zastupali državnu politiku, pre svega po pitanju očuvanja Kosova i Metohije, kao i drugih pitanja u telima u kojima oni učestvuju.
moje iskustvo u delegaciji gde sam učestvovala u redovnom jesenjem zasedanju Parlamentarne skupštine NATO prošle godine u Madridu, na čijem čelu te delegacije uvaženi kolega Vladimir Đukanović, je pokazalo da kroz jedan zaista ozbiljen i pripremljeni rad mi možemo da afirmišemo spoljnu politiku Republike Srbije, sve ono što radi predsednik Republike Aleksandar Vučić, što se eto i na tom zasedanju pokazalo, jer tamo smo imali jedan u nizu izveštaja o Zapadnom Balkanu, kolege poput gospođe Filipovski, koja je nekada bila u toj delegaciji, kao i drugi vrlo dobro znaju šta to znači. Tu su neke skrivene reči i rečenice koje ne idu u prilog suštini istini u kojoj se Srbija nalazi, ali to sve zavisi od izvestilaca iz tih država koje o tome pišu. Mi smo se za to pripremili, šef delegacije je dao jasne i nedvosmislene odgovore, govorio je o vojnoj neutralnosti, što ovde u izveštaju i piše, u jednom skraćenom delu, ali eto ja imam sad slobodu da to objasnim dodatno, o vojnoj neutralnosti Republike Srbije, o činjenici da se mi politički nalazimo na evropskom putu, ali da čvrsto stojimo na principima međunarodnog prava, rezolucije 1244 po pitanju odbrane naše južne pokrajine Kosova i Metohije. Još jedno bi, a ne bih više govorila da bi mogli druge kolege, iako ima vremena, se zahvalila šefu delegacije, skupštinske delegacije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, uvaženoj koleginici gospođi Biljani Pantić-Pilja, kao i članovima delegacije, gospođi Kovač i gospođi Filipovski, osobno prisutna ovde. Rad u toj je među... izvinite, koleginice Dunja, Simonović, rad u toj parlamentarnoj delegaciji stalnoj je najintenzivniji, vidi se iz ovog izveštaja ovde, a ujedno i najvažniji po pitanju odbrane naših vitalnih državnih i nacionalnih interesa, naročito kada je u pitanju Kosovo i Metohija. I to nije samo rad tokom redovnih zasedanja, već njihovo intenzivno učešće u radu komiteta. Ja to zaista pratim i putem skupštinskog sajta kada dođu ti izveštaj i njihove aktivnosti na društvenim mrežama. To je zaista jedan pravi primer kako se na odgovoran način brani politika Republike Srbije u ovom veoma osetljivom trenutku. I na kraju istakla bih apsolutno izuzetno važnu parlamentarnu ulogu u diplomatiji našeg predsednika Skupštine, gospodina doktora Vladimira Orlića. Iz svih ovih njegovih intenzivnih kontakata, kako prijema visokih zvaničnika ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, pre svega mislim na ministra inostranih poslova iz raznih zemalja. Imala sam tu čast i priliku da prisustujem jednom takvom sastanku kada je dolazio ministar spoljnih poslova Portugalije, s obzirom da sam predsednik te poslaničke grupe prijateljstva, ali i sve druge kolege i naravno grupe prijateljstva koje su do sada u kontinuitetu radile su, imale veoma značajnu ulogu, što takođe stoji u ovom izveštaju. Predlažem vam da usvojimo ovaj izveštaj i da svima nama poželim da u našem daljem radu ovako odgovorno i ozbiljno zastupamo braneći interese Srbije i afirmišući našu spoljnu politiku. Hvala vam. S obzirom da se niko više ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i predlažem da odbor usvoji izveštaj o međunarodnoj saradnji Narodne skupštine Republike Srbije u 2022. godini i da dostavi predsedniku i generalnom sekretaru Narodne skupštine. Stavljam na glasanje izveštaj. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je predlog usvojen jednoglasno sa 11 glasova za prisutnih članova odbora. Zahvaljujem. Prelazimo na razmatranje druge tačke dnevnog reda, inicijative za posete.
poziv za učešće na interparlamentarnoj konferenciji o stabilnosti, ekonomskoj koordinaciji i upravljanju Evropske unije u Stokholmu, Švedska, od 23. do 24. aprila 2023. godine, predsednik odbora za industriju švedskog Riksdaga uputio je poziv našem nadležnom odboru da učestvuje na ovoj interparlamentarnoj konferenciji u okviru švedskog predsedavanja Evropskom unijom. Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku je predložio da na konferenciji učestvuju članovi odbora Tijana Davidovac i Života Starčević. Napominjemo da naša skupština redovno učestvuje u radu ove konferencije. Sve troškove učešća snosi Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje ovu inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Dobar dan. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno sa 11 glasova za prisutnih članova odbora za spoljne poslove. Tačka 2. Poziv za učešće na godišnjoj konferenciji predsednika parlamenta Evropske unije u Pragu, Češka Republika, od 24. do 25. aprila 2023. godine. Predsedniku Narodne skupštine, dr. Vladimiru Orliću, upućen je poziv za učešće na redovnoj godišnjoj konferenciji predsednika parlamenta Evropske unije. Sve troškove bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Dobar dan. Ne, sve ok. Niko se ne javlja za reč, zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Da. Hoćete da sačekam? Dobro. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno sa 11 glasova za članova odbora. Poziv za učešće na samitu predsednika parlamenta država članica Crnomorske ekonomske saradnje u Ankari, Turska, od 4. maja 2023. godine. Predsedniku Narodne skupštine, dr. Vladimir Orlić, upućen je poziv za učešće na samitu kojim se obeležava 30-godišnjica Parlamentarne skupštine Crnomorske ekonomske saradnje. Troškove boravka bi snosio organizator, dok bi troškove avioprevoza snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno sa 13 glasova za prisutnih članova odbora za spoljne poslove. Poziv za učešće stalne delegacije Narodne skupštine u parlamentarnoj skupštini OEBS-a na Linesweiler seminaru u Berlinu, Nemačka, od 5. do 7. maja 2023. godine. Stalnoj delegaciji Narodne skupštine u parlamentarnoj skupštini OEBS-a upućen je poziv da učestvuje na Linesweiler seminaru organizaciji parlamentarne skupštine OEBS-a, čiji je domaćin Nemački Bundestag. Predlog je da na seminaru učestvuju šef stalne delegacije Sandra Božić i zamenik člana delegacije Danijela Vujičić. Sve troškove učešća bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno sa 12 glasova za prisutnih članova odbora za spoljne poslove. Poziv za učešće na parlamentarnoj konferenciji izbori u vreme krize, izazovi i prilike u Bernu, Švajcarska, 9. i 10. maja 2023. godine. Politička grupa socijalista je predložila Birovu parlamentarne skupštine Saveta Evrope da Jelena Milošević, zamenica člana naše stalne delegacije u parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, učestvuje na navedenoj konferenciji, što je Biro i potvrdio. Sve troškove učešća bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Gospođa Pilja, izvolite. Hvala vam. Ja ću sad sebi dozvoliti da se ponavljam, ali ponavljanje je majka učenja, a ovde očigledno moramo više puta da ponovimo ono što smo rekli već nekoliko puta. Ja sam i prošli put kao šef delegacije vas izvestila
na koji način funkcioniše delegacija u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, koja broji 7 članova i 7 zamenika članova, što znači da zamenik člana je, bukvalno da se izrazim, rezervni igrač koji ide samo po potrebi plenumu kad nemamo člana delegacije. Parlamentarna skupština Saveta Evrope funkcioniše tako što imamo 4 plenarna zasedanja u toku godine i naše redovne aktivnosti, sastanke na komitetima i podkomitetima. Aktivnost koja je ovde predložena i gde je predloženo da ide zamenik člana stalne delegacije, znači ponavlja se situacija od prošli put, je da zamenik člana delegacije ide na neki seminar, konferenciju, što je potpuno irelevantno za delovanje naše delegacije i za parlament Republike Srbije kao i za građane. Ja i prošli put kad sam sve ovo rekla, dobila sam i podršku od vas, predsedniče odbora, koji ste rekli da ste sve to razumeli i da ćete to preneti. E sad ne znam dalje u pitanju, tad sam mislila neznanje, sad već mislim da je bezobrazluk, pošto se zamenik člana nije opet konsultovao sa delegacijom i sa šefom delegacije. I ja ću ovaj put zaista, ovaj put sam u stvari protiv da koleginica ide, zato što ne vidim svrhu da Skupština plaća ovakvu vrstu putovanja, zato što nemamo nikakav interes, niko od nas, stalnih članova, ne ide na ovu konferenciju, svi smo mogli da idemo, ne idemo. Kao što sam rekla, koleginice zamenik člana i zaista u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope trenutno se bavimo mnogo bitnijim stvarima, a lične promocije bih ostavila da se finansiraju iz budžeta političkih stranaka, pa ako je koleginici stalo da ide, neka njena stranka ovo finansira. Tako da ja kao šef delegacije sam protiv. Hvala. Hvala lepo. Ja sam preneo, naravno, ne znam u čemu je, nije mi jasno uopšte, mislim, razumem problem, ali mi nije jasno zašto i dalje imamo taj nesporazum. Učinit ću sve što mogu da do toga više ne dolazi, zaista, još jednom to kažem. Ne razumem, mada znam da u situaciji ako bi bio pozvan član, pa ako član ne može iz nekog razloga da zamenik, onda može biti pozvan. Mislim, samim tim, to što je neko zamenik, ne mislim da ga automatski isključuje svih aktivnosti, naročito ako je član u nemogućnosti da ide. Ali dobro, razumem vas u potpunosti, preneću zaista to. Pošto se niko ne javlja, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da inicijativa nije usvojena, s obzirom da je za glasalo 2, a protiv 10 članova odbora, uz jednog uzdržanog. Poziv za učešće stalne delegacije Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a u posmatranju parlamentarnih izbora u Turskoj u okviru misije Parlamentarne skupštine OEBS-a u Ankari, Turska, od 5. do 7. maja 2023. godine. Stalnoj delegaciji Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a upućen je poziv da učestvuje u misiji posmatranja predsedničkih i parlamentarnih izbora u Turskoj. Predlog je da u posmatračkoj misiji učestvuje 2 člana stalne delegacije koje bi odredio šef stalne delegacije. Sve troškove učešća bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. S obzirom da se niko ne javlja, zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je inicijativa usvojena sa 13 glasova za, bez glasova protiv i uzdržanih prisutnih članova odbora za spoljne poslove. Poziv za učešće na sastanku konferencije odbora za evropske poslove parlamenata država članica Evropske unije KOSAK u Stokholmu, Švedska, od 14. do 16. maja 2023. godine. Odboru za evropske integracije upućen poziv da učestvuje na plenarnom sastanku KOSAK u okviru švedskog predsedavanja Evropskom unijom. Odbor je predložio da na sastanku učestvuje Elvira Kovač, predsednica odbora, i članovi odbora Ana Miljanić i Natan Albahari. Sve troškove učešća na sastanku bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju.
S obzirom da se niko nije javio, zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je inicijativa usvojena jednoglasno sa 13 glasova za od prisutnih članova Odbora za spoljne poslove. Poziv za učešće stalne delegacije Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a na seminaru Uloga neutralnih država u podeljenom svetu Ašhabad Turkmenistan od 16. maja 2023. godine. Stalnoj delegaciji Narodne skupštine u Parlamentarnoj skupštini OEBS-a upućen je poziv da učestvuje u pomenutom seminaru. Predlog je da na seminaru učestvuje dva člana stalne delegacije koja bi odredio šef stalne delegacije. Sve troškove učešća bi snosila Narodna skupština. Otvaram diskusiju. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje inicijativu. Molim vas, pristupite glasanju. Konstatujem da je molim da se zapisnički konstatuje. Ste za? Da, ako može da se konstatuje samo. Da je onda glasovima 13 prisutnih usvojena ova inicijativa. Prelazimo na sledeću, to jest na treću tačku dnevnog reda, redovne aktivnosti stalnih delegacija. To ste dobili, odbor konstatuje redovne aktivnosti, ovlašćuje šefove stalnih delegacija da odrede sastav delegacije za učešće. Četvrta tačka dnevnog reda je izveštaj o realizovanim posetama. Stavljam na glasanje navedene izveštaje sa predlogom da se radi informisanje dostave svim narodnim poslanicima gde je tako naznačeno. Molim vas da pristupite glasanju. Dobro, samo malo treba vremena. Konstatujem da je odbor jednoglasno sa 13 glasova za prihvatio ove izveštaje. Realizovani parlamentarni kontakti. Odbor konstatuje zabeleške o realizovanim parlamentarnim kontaktima. Tačka 6. Ostali realizovani kontakti. Odbor konstatuje zabeleške ostalim realizovanim kontaktima. 7. Tačka razno. Da li se neko javlja u okviru ove tačke dnevnog reda za reč? Ukoliko ne, zaključujem 13. sednicu Odbora za spoljne poslove. Hvala puno kolegama na pažnji i saradnji.